Poštovani gledaci, dobro jutro. Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i danas pratite emisiju uz jutarnju kafu kao i svakog radnog dana sa početkom evo 10.00 pa sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti, nekako uvek tako počinjemo emisiju, način na koji nas možete kontaktirati i biti deo nas, dakle 011-415-9800 i to je broj telefona koji ćete nešto kasnije vidjeti na vašim malim ekranima. Tako da, ukoliko imate neko pitanje za moje goste, možete ga postaviti pozivom na broj telefona koji sam rekla. Sada na samom početku emisije je moje veliko zadovoljstvo gospodin Dragomir Anđelković, politički analitičar, moj gost u prvom segmentu današnje emisije. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu i dobro jutro. Kako ste? Odlično. Imali posla? Pa znate šta, kod nas uvijek ima vesti i dešavanja, otuda za ljude u medijima, s ove ili one strane stola, uvijek ima posla. Kažite mi, molim vas, da li je u današnje vreme nezahvalno biti politički analitičar? Pa prvo, znate, ja ne volim termin politički analitičar, ja obično koristim komentator. Dobro. Jer analitičari su u raznim specijalnim službama, bankama, oni potpuno hladno analiziraju brojeve i slične podatke. Komentator uvijek ima i svoj stav. Ko kaže da nema stav i da je potpuno objektivan, taj laže. Otuda jeste i nije. Kad se neki veliki, kada naiđemo neki ciklus dešavanja, naporno je. Idete od medija do medija, treba propratiti da bi komentarisali, morate nešto i da znate o svemu tome. I drugo, medijski posao je takav da nemate samo svoju užu specijalnost na dnevnom redu, već se bavite raznim pitanjima. Moja specijalnost su rusko-srpski odnosi i generalno postsovjetski prostor, ali kad bi se samo tim bavio, retko bi bio u medijima. Otud da se bavim svim i svačim, a to nekad nije lako. Da, pretpostavljam da je tako kao što kažete, ali to vas pitam zato što često gledam emisije u kojim gostuju politički analitičari, pa kad gledalci imaju prilike da se jave, onda oni kažu tačno se vidi podela. Jedni su za jedne, drugi su za druge i onda tu vladaju razne teorije zavere da neko tu prima neki novac. Bilo da se govori o političkim analitičarima koji podržavaju stav opozicije, bilo da se govori o ovim drugima koji podržavaju stav vlast. Jel razumete te ljude koji tako misle? Pa znate, apsolutno razumem. Ali to važi i za analitičare, i za televizije, i za novine, i za pojedinačno novinare. Naprosto, živimo u vremenima kada se mnogo to toga vrti oko novca, i to je činjenica, mnogo toga se vrti oko novca, ali ne sve. I sada nije lako ljudima uvek da razluče gde je tu granica, šta je tu stav, a šta je nešto što proizilazi iz kurentnih motiva. Ja uvek savjetujem ljudima da gledaju kontinuitet, da posmatraju, ne znam, nije počela medijska aktivnost bilo koga od nas pre 6 meseci, da pogledaju šta je neko pričao 10 godina, da li ima velike zaokrete, nema zaokrete, kakvi su zaokreti i da tu sude. I kad dođe do zaokreta, ne znači da su zaokreti uvek materijalni, motivisani. Ali je dobro sagledati šta je ko pisao, primjer radi pred 10-15 godina, o Kosovu, o geopolitici i raznim drugim stvarima. Vi kad pogledate te neke vaše zapise, koliko se oni razlikuju od ovoga danas? Pa, znate, možda zato to i kažem, jer ja imam jedno 5-6 knjiga objavljenih i pred 10 godina, pa ljudi mogu da prosude da li sam menjao stav. Da. Hajde ovako da se prisjetimo na današnji dan. Pre 18 godina došlo je do te čuvene revolucije. Sada, 18 godina kasnije, situacija u Srbiji je kakva u odnosu na taj trenutak? Ako pođemo od nekih ekonomskih parametara, možemo da kažemo da nam je industrijska proizvodnja danas manja. Posle svih reformi i svih promjena, industrijska proizvodnja u Srbiji je manja nego pre 5. oktobra. U nekim drugim oblastima smo bitno napredovali. Geopolitički danas imamo jednu vrstu disperziju. Nismo ni izolovani, niti smo samo na jednoj strani. Ali generalno kad pričamo o 5. oktobru, treba posmatrati i period pre i posle. Ja ne spadam u one koji bi rekli crno-belo, ni za ni protiv. Da je pre 5. oktobra bilo dobro, ne bi bilo tolikog nezadovoljstva. Svakako je Milošević pravi ozbiljne greške, nije uvideo pad Berlinskog zida. Ja kad kažem da je pravio greške, ne mislim ono što često mu prebacuju da je vodio ratove, sukobe. Ne, on je i trebao da vodi ratove ako nas Srbe neko ugrožavao. On nije to radio dosledno i nije shvatio s koje strane u svetu duva vetar. Znači, to je njegov nedostatak. Opet, ovi što su došli posle 5. oktobra, često su potpuno
kvislinški se, bez preterivanja, postavili prema zapadnim centrima moći, radili su na deinstalaciji vojske, na ekonomskim reformama koje nam je neko u Briselu i Vašingtonu pripremao. Znači, rušili su često državu. To je bio ceh dolaska na vlast. Tako da, mana ima i na jednoj i drugoj strani, a taj 5. oktobar neka je tačka gde se vide naši nedostaci kao nacije. Koliko smo mi ostrašćeni da kada uđemo u sukobe partijske, mi često zaboravimo sve, pa i državu. Samo nam je bitno da nekoga koga ne volimo srušimo, čak ne samo iz materijalnih pobuda i koristoljublja, već i strasti. Jer sada je eskalacija tih sukoba političkih neistomišljenika. Mislim da se u Srbiji mnogo toga ne menja. Znate, to je naš mentalitet. Mi smo imali jedan dug period totalitarni diskontinuitet kakvog takvog demokratskog poretka. Jer, znate, Srbija je u 19. veku imala i periode i tekako demokratske u skladu sa tadašnjim svetskim standardima. Početkom 20. veka smo nesumnjivo bili jedna od demokratskih država Evrope. Posle Prvog svetskog rata imali smo periode ovakve i onakve, do 29. nekakva parlamentarizam, pa prekide, pa ponovo, ali smo se učili nekakvoj političkoj kulturi. Onda smo imali komunizam gde su ljude zbog vica gurali u zatvore, gde su u jednom periodu masovno streljali neistomišljenike i o kakvoj političkoj kulturi tu možemo da pričamo osim kulturi nasilja. Onda smo obnovili više partizam sa mnogo naslaga, znači, tog totalitarnog, plus i ranije nam je politička kultura, dok smo imali normalnu demokratiju, bila je relativno tanka. Tako da, u takvim okolnostima, kad se još naš mentalitet uzme u obzir, često vrlo borben, često i agresivan, to je dobro kada smo u nekim situacijama da nas neko kao naciju napada, onda smo junački narod, ali u političkim borbama mi često doživljavamo sve kao jednu vrstu tihog građanskog rata i to je jako loše. A političari nekako, čini se, i kroz medije pospešuju upravo te strasti koje možda se malo spuste u nekom trenutku, ali čim se dogodi nešto onako ne baš tako dobro po nas, tu su oni da nekako pokrenu narod u tom pravcu. Pa, znate, jedna Engleskinja koja je proputovala srpske zemlje početkom 20. veka, Mary Durham, i ostavila knjigu Kroz srpske zemlje, u jednom intervju je rekla, kad su me pitali, a to je, na primjer, 902. treća godina, kad su me pitali Srbi zašto su nam tako loši političari, ja sam im rekla, pa ne dolaze oni iz Engleske ili Švajcarske, već su onakvi kakvi ste vi. Znači, to je naš mentalitet i na političkom nivou. To su ljudi koji imaju iste i osobine mentalitetske kao nacija i kulturu političku, a s druge strane onda ih eksploatišu to, jer političari stalno organizuju istraživanja razna, od anketnih do fokus grupa, i vide šta ljudi hoće i onda idu na strasti. Obično se obraćaju svojoj užoj ciljnoj grupi, a manje teže nacionalnom konsenzusu. I to važi za sve, opoziciju, vlast, sve. Jasno. Koliko možemo da verujemo tim istraživanjima, obzirom na to da se naročito pred izbore pojavljuju razno razne istraživanje i onda svako plasira ono što mu na neki način odgovara. Često smo imali potpuno suprotne rezultate, tačnije različite rezultate. Pa uvek toga ima, ali što se više približavaju izbori, obično su rezultati tačniji. Mesec, dva pred izbore se najviše spinuje, jer uvek mogu istraživači da obrazlože da je došlo do promene. Jer znate, kad vi imate agenciju, ni vi nećete baš da preuzmete rizik da dva dana pred izbore plasirate neistine jer rušite svoj kredibilitet. Onda se tu pribegne već tačnim istraživanjima, odnosno tačnijem plasiranju rezultata, a u nekom prethodnom periodu se potpuno spinuje, jer u tom prethodnom periodu istraživanja i služe za podsticanje glasača. Mnogi kod nas glasaju za onoga ko je najjači. Opet, s druge strane, kad se radi o malim strankama koje su na granici cenzusa, jako je bitno da li glasači misle da neka stranka prelazi cenzus ili ne. Opozicioni glasači često su opozicioni, nisu profilisani za neku partiju, nego su protiv vlasti, onda gledaju ko im je manje simpatičan ili više iz opozicije, pa onda je jako bitno istraživanje koje pokazuje da neko prelazi cenzus ili ne. Tako da ima spinovanja, ali mislim da pred same izbore ih ima mnogo manje. Evo sad imamo u Republici Srpskoj model gde su strašna spinovanja, ali to je već druga situacija. Naprimjer, kad se približavaju izbori i ako neko namerava da pravi određene proteste, probleme, onda mu je uvek zgodno da plasira istraživanja, čak i netačna, prema kojima onaj ko je favorit, u ovom slučaju vlast, loše stoji. Opet, sa stranovišta vlasti, ako je spremna po svaku cenu da brani rezultat, ona plasira istraživanja da je sigurno pobednik, čak i ako nije. Tako da, znate, ima tu različitih kombinacija, ali po pravilu što su bliži izbori, tačnije su istraživanja. Dobro, eto da za sve one koji su imali tu dilemu, jer često smo pričali, eto, pred beogradske izbore, recimo u ovoj emisiji, pa se ljudi jave i kažu mi smo prosto zbunjeni, ne znamo kome da verujemo. I sada kada govorimo o 5. oktobru, jutro sam pročitala jedan članak koji kaže, hajde da uporedimo ko se našao 5. oktobra
oktobra, tačnije ko je pre 5. oktobra bio tu i ko je danas tu, na kojim su pozicijama bili tada, na kojim su pozicijama sada. Pa imamo, krenut ćemo od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, preko Jorgovanke Tabaković i tako dalje i tako dalje. Dobro, ali imali smo, znate, dinamiku. Ako posmatramo 5. oktobar, svake godine imamo 5. oktobar, i 2002. i 2003. i 2005. i 2007. Nama se čitava politička elita, uslovno rečeno, ljudi koji su na čelu političkih partija ili bitni u političkom životu, izređali na vlasti. Tako da u ovom momentu svakako imamo mnoge koji su pre 5. oktobra bili na vlasti, ponovo u vlasti. Imamo i neke koji su bili u opoziciji. Imali smo u svakoj vladi skoro mešanu salatu. Kad pogledate vlade kakve smo imali od 5. oktobra ili bar od 2004. godine na ovamo, pa to su već bile u mnogo čemu post-petooktobarske vlade, gde je bilo raznih kombinacija. Znate, nisu te podele večne. I drugo, ja ne volim tu priču o demokratskim i nedemokratskim snagama koju smo imali posle 5. oktobra, pa ispada da neko ko je s američkim parama dolazio na vlast 5. oktobra je demokrata, a neko ko je bio pre toga na vlasti i branio Kosovo 99. nije demokrata. Naprosto i među jednima i drugima ima i ovakvih i onakvih. Ima i ljudi patriotskih nastrojenih i ljudi koji to nisu. Ima ljudi s ovakvom ili onakvom političkom kulturom, ali generalno naš ambijent, kao što sam malo pre rekao, je takav da smo daleko od uređenog političkog društva. Ali priča o patriotizmu nekako uvek prolazi. Pa znate, i priča o patriotizmu i antipatriotizmu. Ja sam nedavno zapanjen bio kad sam dobio u školi u kojoj mi sin ide materijal o suzbijanju nasilja, gde sam video da zvanično stoji da je nacionalizam vid nasilja. Znate, nacionalizam je ljubav prema svojoj državi i naciji. I to nije nasilje. Šovinizam je nasilje. Kada vi nekog omalovažavate, ako vi nekog vređate, ali ako ste vi nacionalista, ja tu ne vidim ništa loše. Tako da mi imamo ovde olako poigravanje i sa nacionalizmom i s antinacionalizmom, i sa patriotizmom i antipatriotizmom. I to je tako. Nisu stvari crno-bele. Ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. I vama, a gostu ne. Zašto? Pa zato što je prodana duša. I pitajte ga koliko dobija para od ovoga da šeta na Pinku i Happy-u i da ih hvali. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. Evo pitanje, koliko dobijate novca da šetate po Pinku i Happy-u? Pa ništa, ali na takva pitanja ne bi ni odgovarao, jer ovo je jeftino nameštanje. Kada se neko na ovaj način javi, taj nije gledalac, već je medijski bot. Dobro, pričali smo na početku o tome. Jesmo, ali znate, jedna je stvar izneti stav, a druga je biti medijski bot. Ovo je najniži nivo na koji ne vredi ni odgovarati. Da, evo, kažu iz režije da ništa nije namešteno. Gospodine Anđelkoviću, nemojte, molim vas. Ne, ne kažem ja do vas, nego to onda ide do nas. Pa botovi ne rade za televizije i medije, ili bar ne bi trebalo rade za razne političke aktere. Dobro, ko su danas ovi botovi koji su najažurniji? Jesu li to botovi koji su u službi vlasti? Ili pak opozicija tu prednječi? Pa idite na različite medije pa ćete vidjeti da na ovom ili onom mediju dominiraju ovi ili oni botovi. Jedni su botovi, ne znam, na raznim sajtovima koji su bliski vlasti, a drugi na nekim sajtovima koji su vrlo kritični. Tako da, znate, botove svi imaju. To je uobičajena stvar, ne samo kod nas, već i u bolje uređenim državama. Hajde da prokomentarišemo naslovnu stranu Blica, obzirom na to da se Blic bavi rekonstrukcijom vlade koja je, kako Blic piše, odložena zbog kosovskog problema. Da li vas čude imena koje se nalaze ovde za koje Blic piše da im se drma fotelja? Govori se o Vladanu Vukosavljeviću, Goranu Trivanu i ministru Đorđeviću. Pa nekom se verovatno drma fotelja, ali nisam siguran da se svima drma. Mi imamo stalno medijske špekulacije od raznih medija. Imali smo u Blicu, imali smo u jednom prethodnom periodu na N1, imali smo u medijima koji važe potpuno bliskim vlastima, u različitim talasima plasiranje nekih imena. Rekonstrukcija sama po sebi je po meni dobra. Tu nema. Ja bih lično uveo da se na svakih godinu dana vrši obavezna rekonstrukcija, naprosto da to ne bude stvar političkog voluntarizma, kada neko namet to pitanje ili medijskih špekulacija, već da na svaki godinu dana se sagledava šta su ministri konkretno uradili, jer nelogično je da neko bude ministar do kraja mandata vlade, jer neko dobro radi tokom tog perioda, neko loše. Naravno, nije stvar uvek laka. Kada imate koalicione vlade i kada imate, primjer radi, predstavnike partije od koje zavisi koalicija ili predsjednika takve partije, pa vi njega ne možete lako da rekonstruišete. Ali ipak, makar za neke ministre,
to bi moralo da važi. I drugo pitanje je, kada se nešto nameće, to polako zaživi među građanstvom. To postane nešto što je standard i ljudi očekuju. Tako da ja podržavam rekonstrukciju, jer ni portir nema posao do kraja funkcionisanja nekog preduzeća ili svoje karijere ako ne radi dobro posao. Zašto bi ministar imao 4 godine fotelju? Čini se da nekako ministri kulture su uvek ti prvi ti koji su na meti za promenu. Da vam kaže, ja sam Savićem vrlo zadovoljan. Ja lično ne mislim da on treba da bude rekonstruisan. Mislim da njegovi stavovi po mnogim pitanjima su utemeljeni. Ono što mislim da treba energičnije da radi, to je pitanje ćirilice. Pokrenuo je to pitanje, onda je naišao na otpor, na veliki negativan odijum u jednom delu javnosti i to je nekako usporeno. Znate, mi smo nacija čiji identitet je u mnogo čemu zasnovan na ćirilici. Ne treba suzbijati latinicu, kogod hoće treba da ima pravo da je koristi, ali ćirilica je i po ustavu ove zemlje i po zakonu zvanično pismo. Otuda, mislim, sve ono što je Vukosavljević nagovestio da će da radi, stoji. Ćirilica mora da dobije status koji je u skladu sa onim što zakon predviđa, a tako nije od 45. godine. Ja snimam nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, je za mene, nije bitno. Čestitam vama, pre svega, što ste pozvali gospodina Anđelkovića, a i njemu što je došao. Iako ne slažemo se, ali svako ima pravo da izrazi svoje mišljenje i tako dalje. Međutim, ja to gledam drugačije. Naime, svaki narod ima vlast kako zaslužuje. Evo, Rumuni su skinuli 6 vlada ili 5 vlada zato što su radili mimo volje naroda i tako dalje. Mi to sve čutimo, trpimo i tako dalje. Ja se jedino brinem za gospodina Đelkovića da će nekemu stanice televizijske vrata usklatiti prisustvo. A inače, ne smatram da je nerealan. Malo vuče, ali nije to puno u odnosu na neke koji su baš zaista zagazili i se snage. Pa tek toliko, drago mi je da dokazujete da se neutralna televizija, da zovete jednu i drugu stranu. Znate, to je za mene najvažnije. Jer ako neko samo jedne dovodi kao RTS, recimo, i ova druga Boranija, onda je to jedno. Ali kad vi tražite, primite i s njim razgovarate, to je druga stvar. U svakom slučaju sve čestitke iz Novog Sada. Jedan Nebojša iz Novog Sada, znate. Pozdrav Nebojša. Hvala vam što ste se javili. Još jednom da pojasnimo. Rekli ste, politički analitičari imaju svoj stav, je li tako? Nemaju stranu, ali imaju stav. Pa zavisi od političkog analitičara, znate, kao i televizije. Televizije ne bi trebali isto da imaju stranu, već da imaju stav novine svimi koji smo u medijskom prostoru, ali neki gledalci procenjuju ko to radi i ko ne. Drugo, znate, nekad su, i da budemo pošteni, i gledalci ostrašćeni, pa im simpatičan je neko ko zagovara do krajnosti jedno ili neko drugo, nešto drugo. Tako da, znate, nismo idealni ni mi koji sedimo s ove strane kamere, ni ljudi koji nas posmatraju, a svi imamo pravo na svoje stavove. Jeste, potpuno ste u pravu. Da se vratimo na rekonstrukciju vlade, da pomenemo samo imena koje su po pisanju Blica kandidati za Nemanjinu. Je li vas na neki način Maja Gojković, Irena Vujović i Slavko Gak, to su imena koje su se negdje pominjale, je li tako? Pa ja mislim da se ta imena pominju već 6 godina. Znači, da li to stvarno nešto znači, ne mora uopšte da bude tako. Nekada mediji nekoga i pominju, čak i pozitivno, dižu ga kao potencijalnog ministra, da ne bi postao ministar. Nekoga... Kao Irenu Vujović, recimo. Pa ne znam, stvarno ne znam. Hoće li biti gradonačelnica? Nekoga ruše namerno, znajući da neće biti sklonjen s mesta ministra, ali preko njega nameću neke teme. Ja mislim da je Vukosavljević često meta ne zbog njegovog bilo kog drugog osim nacionalnog stava. Jer on jeste po meni na odmeren način neagresivan čovek izrazito nacionalnih stavova. Jasno. Evo da se vratimo i listanju dnevne štampe da vidimo šta danas piše Kurir. Evo, Vučić je izjavio da neće priznati nezavisno Kosovo, nijako ga tuku čak. Pa da se dotaknemo i te teme o Kosovu. Pa, gledajte, kad pričamo o Kosovu, ja, evo, pričali smo šta je ko pisao. Ja sam 2008. godine, 2007. dosta pisao o Kosovu, čega ima u mojim knjigama. Ja sam i tada zagovarao podelu.
podelu, ali ne nekakvo razgraničenje. Šta znači razgraničenje? Da mi Albancima damo deo centralne Srbije. To niko normalno ne bi smeo da uradi, jer onda otvaramo pitanje cele Srbije. Prvo, zašto bi mi menjali svoje za svoje? Kosovo je okupirano 99. i objektivno nije pod jurisdikcijom Srbije. S druge strane, deo je našeg ustavnog poretka i pola zemalja sveta priznaje da je to deo Srbije. Bez nas ne mogu da uđu Ujedinjene nacije, Rusija to blokira. U takvim okolnostima, ako pričamo o kompromisu, šta je kompromis? Da mi dobijemo deo Kosova nazad, ko je to deo? Ja ne mislim da je to dovoljno da bude samo sever. Mi imamo u Pomoravlju delove sa srpskom većinom, manastire. Ne možemo ostaviti ključne manastire Albancima. Neće valjda sutra Gračanica da bude albansko ili kosovsko kulturno nasleđe. Znači, podela, po mom mišljenju, takva je bila prihvatljiva. Deo Kosova da se vrati Srbiji, ostatak da dobije čak i nezavisnost. Koliko god to bilo bolno, ja bi bio pristalica toga, uz uslov da se ujedno nametne pitanje Republike Srpske. Jer zašto da rešavamo samo albansko pitanje? Nama je cilj da rešimo srpsko pitanje. Srpsko pitanje se rešava kako na Kosovu, tako vezano i za Republiku Srpsku, koja ima pravo na nezavisnost, i konačno moramo otvoriti pitanje Srba u Crnoj Gori. Srbija se zadnjih godinu, dve dana po tom pitanju aktivirala, ali moramo biti mnogo aktivniji. Nije to samo stvar personalnog odnosa naših lidera, odnosno bilateralnih odnosa Beograda i Podgorice. To pitanje mora biti internacionalizovano. Prema evropskim standardima, nacionalne grupe moraju biti zastupljene u sistemu proporcionalno svom broju. U Crnoj Gori imamo 30% Srba, ima ih 5% u policiji, 3% ili 2% u državnoj bezbednosti i tako dalje. To je par excellence pitanje koje treba bude internacionalizovano. Znači, da se vratimo na Kosovo. Kosovo je jedna tačka gde se prelama srpsko pitanje. Ja ga tako gledam. I onda kroz tu tačku treba nametnuti celo srpsko pitanje. A kad se radi o priznanju, znate, u ovom momentu niko i ne traži od Beograda da prizna, već Zapad traži normalizaciju koja bi otvorila Kosovo ulazak u Ujedinjene nacije. Tako da ja se slažem s tim da kad Vučić kaže ne treba priznati Kosovo u ovom momentu, ne treba priznati ništa što je vezano za Kosovo, što afirmiše njegovu državnost od Ujedinjenih nacija pa nadalje. Ali ja lično, ja govorim moj stav, bio bi spreman i na to ako bi se dogovorili o fair podeli i rešavanju pitanja Republike Srpske. Dok to ne uradimo, treba čekati. Da li se Crnoj Gori žuri da se reše naše pitanje i kakva je tu veza? Crna Gora, mislim da je Milo Đukanović već rešio dobrim delom svoje pitanje. Uveo je Crnu Goru u NATO, predstavio se kao faktor koji održava takvu proevroatlantsku politiku. Ja mislim da njemu čak i odgovara da se ne reši naše pitanje, da u našem regionu postoje određene tenzije, jer ako se reši naše pitanje ovako ili onako, počeće uvođenje reda i u sistemu Srbije i u Republici Srpskoj i u svim zemljama regiona, pa i u Crnoj Gori. Što njime ne odgovara baš. Pa ne verujem da Milo Đukanović tako nešto odgovara. Njemu više odgovara da preti Zapadu, evo Rusiji prodiru u Srbiju, ruski uticaj je sve veći, u Srbiji se dešava ovo ili ono, da se on predstavlja kao jedna vrsta bastiona NATO interesa i onda ga niko ne pita šta zapravo radi crnogorska mafija i on sa njom. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam vas i vašega gosta. Cenim vašega gosta zbog njegovog patriotizma. Zaista cenim i njegovu opciju prema međunarodnim silama, istočnu opciju, ajde da kažem, da sada ne nabrajam. Mislim, jedinu zamjerku, što se mnogi ljudi predstavljaju kao politički analitičari. Kakvi analitičari? I ja sam politički analitičari. Svi koji govorimo o politicima, to ne postoji zanimanje. U tome je stvar. I mislim da Srbija, ne znam da li može vaš gost ima drugo mišljenje, ne bi trebala da se miješa u izbore u Republici Srpskoj i da bude toliko pristrasna i naklonjena prema Miloradu Dodiku. Pa i vi, gospodine Anđelković, vaša izjava da ne bi bilo Republike Srpske bez Milorada Dodika. Neki dan sam to negdje čuo vašu izjavu. A 99% se na referendumu Srba izjasnilo za neutralnost i neulazak u NATO. Vi kažete, odmah bi ovi Ivanić i ovi oni ušli u NATO. Odmah bi, a Dodikovi su predstavnici, Radmanović potpisao onaj map pre 10-12 godina. I sad se to negira i vi to iznosite i stvrstavate se. Ne samo vi, mnogi mediji ovde. Pa ono pismo Dodikovo Vučiću, pa ono je kao ljubavno pismo, molim te, nemoj dolaziti ovam onama, a to je u stvari reklama.
Dobro. Nije to korektno, mislim, ova. Ja shvatam da vi radite za pare. I svi analitičari rade za pare. Možete kod Pinka dobiti pare ili negdje, ali na ovoj televiziji ne možete. Dobro, hvala što ste se javili. Ne na ovoj, ni na jednoj, čini mi se. Niko ne plaće pa, nekog da mu dođe u goste, jel tako, gospodine? Ovo je ponovo jedna vrsta bot taktike, gde se prvo nastupi odmereno, da bi se onda svelo na nešto što je pokušaj diskvalifikacije, pa možda gospodin dobija pare da se na ovaj način javlja. Neko ko priča ovakve stvari, verovatno ne radi to tek tako. A što se tiče Milorada Dodika, znate, Milorad Dodik je došao na vlast uz pomoć Zapada. Zapad je njega instalirao na vlasti. Ali Milorad Dodik je vrlo vešto uspeo da okrene kurs svoje politike i da pretrči na drugu stranu. Jedna je njegova politika do 2005. a druga posle 2005. Od 2005. uspostavlja tesne veze sa Rusima, od 2005. prekida onaj odnos koji imao sa Zapadom. Jer vi niste posle 5. oktobra ili pre 5. oktobra u vreme potpune dominacije Zapada na Balkanu, dok je Jeljcin još bio na vlasti, ništa mogli da uradite bez Zapada. Iskoristivši to, on je preuzeo kormilo Republike Srpske i posle toga polako prekinuo proces prenošenja ovlašćenja na Sarajevo. Šta je Zapad hteo? Zapad je hteo sa Dejtonom da prekine rat, a onda polako da realizuje sve muslimanske ratne ciljeve. I počeli su tako, oteli su vojsku u Republici Srpskoj, oteli su državnu bezbednost, oteli su mnoge ingerencije. Od kad je Dodik se učvrstio na vlasti? Od 2005. 6. nisu ništa oteli. Naprosto, već 13 godina, 12-13 godina, Republika Srpska ni jednu jedinu ingerenciju nije izgubila i ponovo je počela da se konsoliduje kao država, da nastupa ozbiljno, ima veliku podršku Ruske federacije, ima sjajne veze sa Moskvom. Do 2005. 6. i Dodikovi su prema NATO-u se ponašali na jedan način. Čak nisu direktno ušli ni posle toga u konfrontaciju, a su sad zakočili stav. Jer znate da Dodik nije sprečio dalji ulazak i dalji put Bosne ka NATO-u, ne bi imao ovakvu podršku Rusije. I Rusi gledaju svoje interese. Interes im je da Bosna i Hercegovina ne uđe u NATO, a Dodik im je garant da neće ući u NATO. Kao što se i kad se radi o srpskim interesima pokazao neko ko je, kao neko ko je dovoljno hrabar da se svađa sa Zapadom, da uđe u sukobe. Ja lično mislim da jeste on garant opstanka Republike Srpske u ovom momentu. Ne zato što je toliko dobar, ima mnogo mana u Republici Srpskoj, ima sigurno brojnih nedostataka, već zato što mu je opozicija napravila istu grešku kao ovde pre tog oktobra, zasniva svoju moć na zapadnoj podršci i proba da dođe na vlast uz potporu onih centara moći koji su vršili dugu agresiju protiv Srba. Kad vi tako dođete na vlast, onda morate i da plaćate tu vlast određenim ustupcima. Što se tiče mog stava o Republici Srpskoj i Dodiku je to. U krajnjoj liniji, Rusija je jedina koja nam istinski pomaže. Srbi nešto mogu da urade samo na krilima ruske geopolitike. I dogod Rusija ima takav stav da podržava ovog ili onog političara, i moj će stav biti takav da ga podržavam, jer bez ruske podrške ništa nećemo da uradimo. Bez Rusa Kosovo bi davno bilo u Ujedinjenim nacijama, samo ruski veto to sprečava. Bez Rusa Republika Srpska bi izgubila mnogo toga, jer Rusi kroz veće za implementaciju mira i druga tela sprečavaju samovolju OHR-a i sprečavaju dalju centralizaciju nasilnu Bosni i Hercegovine. Tako da, ruski stav do daljnjeg, dok se nešto ne promeni na Zapadu, dok tu ne budemo imali drugačiji odnos prema srpskom pitanju, je za nas referenca. Ja se držim toga. Da, treba li Srbija da se distancira od izbora u Republici Srpskoj ili ne, i to je bilo pitanje? Pa znate, svako od nas ima pravo na svoj stav. Ne treba Srbija da podržava bilo koju stranu tako što bi slala BIA, što bi vodila nekakve specijalne operacije, ali svaki političar ima pravo da podržava ovog ili onog aktera na političkoj sceni Republike Srpske, pogotovo što smo bliske države. A drugo, znate, toliko se priča o mešanju Srbije, a zašto se ne priča o mešanju Britanije, o mešanju Sjedinjenih Američkih Država? Šta tamo rade toliki predstavnici britanskih službi? Šta tamo rade razne lažne američke nevladine organizacije ili nemačke? Direktno se mešaju na ovaj način u izbore, i to zadnjih 15 godina. To je problem, taj pokušaj stranog mešanja i arbitriranja. Da će se Srbini iz Banja Luke mešati u izbore u Srbiji ili Srbini iz Kragujevca u Republici Srpskoj, meni to ne smeta. A imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro, Veljko je pored telefona. Ja nisam iz Republike Srpske, ali sam iz Republike Srpske Krajine, Hrvatske, znači. Dobro. Pa ovako, smatram, ovaj gospodin me malo iznenadio, smatram da je naš narod dosta neinformisan šta se dešava u Republici Srpskoj. Isti scenarij, onaj koji se pripremao kada su rušili Slobodana Miloševića, znači. Isti ljudi, isti scenarij, ista ova nit koja pokušava, ja gledam Banja Luku,
i tamo se sprema preko onoga nesrećnog oca od onoga Dragomira, kako se već zove, i tamo se okupljaju i vehabije, tamo se okupljaju muslimani, Hrvati, i tamo ima nekakvih, ne znam nija kakvih, nepodobnih, nepoželjnih, ko će sve da se ubaci. I druga stvar, oni večeras, znači oni večeras, danas, koliko sam gledao, Banja Luka je zabranjena za miting. Oni večeras hoće da naprave miting i vjerovatno neće se razilaziti dok ne prođu izbori, što je jako, jako pogubno za narod taj naš u Republici Srpskoj. I pokušavam, i ako sluša neko od tih naših tamo nesrećnog naroda, da ne nasjeda na te provokacije, jer mi smo te provokacija prolazili u Hrvatskoj, pa smo prolazili ovdje u Srbiji, pa evo i Makedonci naši. Hvala lijepo i prijatno. Hvala vama, hvala što ste se javili, biste prokomentarisali. Pa, u osnovi se slažem sa gospodinom. Mislim da je pokret Pravda za Davida instrumentalizovan. Znate, ja uopšte ne kažem šta se tu desilo. Mm-hmm. Da li je vlast dala pravilne i tačne rezultate istrage ili nije? Građani imaju pravo da se bore za svoja prava i treba da se bore za svoja prava. Ali jedno je boriti se za prava, a drugo je rušiti državu. Čim se u nešto umešaju? Meni je glavna stvar kako ja sudim o dešavanjima, da li nešto podržavaju zapadni faktor ili ne podržavaju, da li se Sarajevo uključi pozitivno ili negativno, da li pripadnici raznih muslimanskih organizacija imaju afirmativan odnos prema tome ili ne. Ako odjednom Sarajevo pripadnici raznih veteranskih muslimanskih organizacija to sve podržavaju, ne podržavaju oni to što im je stalo do Davida, jer mnogi Davidi srpski su ubijeni u istočnoj Bosni, u Posavini i na drugim mestima, baš ih briga, to su isti ljudi koji su ih ubijali. Oni koriste sve to radi slabljenja Republike Srpske i mislim da naš narod na jednoj ili drugoj strani bio za Dodika, bio za opoziciju, ne treba da dopusti da bude gurnut u sukobe, nek glasaju kako hoće, nek protestuju kako hoće, nek se bune kako hoće, ali nek ne digne Srbina ruku, jer ako se to dogodi, Republika Srpska tone. Onda će posle izvesnog vremena OHR pokušati da interveniše, posvađeni Srbi bit će laka meta, a ako ne budemo imali državu zapadno od Drine, kakva je Republika Srpska, neće ni našeg naroda biti, očistit će nas. Gde god nismo imali državu, tu smo nestali. Kad su nam Srpsku Republiku, Srpsku Krajinu okupirali, očistili su nas. Kad smo Erdutskim sporazumom dopustili da izgubimo ingerencije u Slavoniji, istočnoj Slavoniji, u Baranji, Srbi su počeli da nestaju. Ako Republika Srpska izgubi temelje svoje državnosti, onda možemo da očekujemo masovne egzoduze, neku, ne Oluju 2, nego neko postepeno iseljavanje kao što se to desilo sa istočnim delom Republike Srpske Krajine. Zato apelujem na građane da političke strasti stave u drugi plan, pre svega je važna država. Vrtimo se u krug, vraćamo se uvek na početak priče. Jer da. Znate, jeste vi vidjeli situaciju, ja nisam, u moderno doba političko, da se Francuzi oko nekih par excellence nacionalnih pitanja međusobno sukobe. Oni su složni, oni se, čak i oko migranata, liberali su za to da migranti imaju veća prava, konzervativci da ih ima manja, a se svi slažu da francuski identitet mora da se štiti, na koji način će migranti biti stacionirani da ne ugrožavaju francusko društvo ili bar njegove temelje. Isto tako i u mnogim drugim evropskim državama. Jedino kod nas, Srba, delimo se i oko opstanka države i nacije. Jasno. Evo da ponovimo našim gledalcima broj telefona, dakle 011-415-9800. Ukoliko želite da nam se priključite u razgovoru, možete to učiniti tako što ćete okrenuti ovaj broj telefona koji sam rekla. I sada, gospodine Anđelkoviću, šta smo dobili susretom Vučića i Putina? Jesmo li dobili nešto veliko i mnogo pozitivno ili s druge strane, opet kako tvrde neki lideri opozicije, nismo dobili ništa? Ili smo čak ušli u neki minus? Pa ja ne vidim kakav minus možemo da dobijemo od susreta Vučića ili bilo koga ko bi bio na čelu Srbije sa predsjednikom supersile kakva je Rusija. Dobro. Pa ja bi video te koji tako nešto kritikuju koliko bi bili srećni da vide Trumpa na 2 metra, a ne da se s njim rukuju. Kad bi neko to postigao, svi mediji bi bili prepuni informacija, eto, Trump je Srbima udolio milost. A Putin, lider supersile, i sa Vučićem i sa prethodnim liderima bio je spreman da se susretne i da nam pruži ruku. Rusija je naš prvorazredni partner i često se podcenjuje. Često se i u medijskoj sferi i u političkoj nekako bagateliše takav odnos Ruske federacije prema nama. A što se tiče toga da li smo dobili ili ne, jesmo dobili. Srpska vlast je ušla
u proces pregovora oko Kosova i mislim da smo navučeni od strane nekih zapadnih faktora da napravimo sebi jednu štetu. Mi smo prvi počeli da pričamo o kompromisu, što je lepo, ali ne treba pričati šta se spremlja date. Ja mogu kao komentator, kao istoričar da kažem, ja mislim da treba da napravimo ovakav ili onakav kompromis. Ali državni vrh mora da bude čvrsto na pozicijama da je celo Kosovo Srbija, da nikad nećemo praviti nikakav kompromis po tom pitanju. Dogod nismo sigurni da smo napravili kompromis. Kad se dogovorimo, onda možemo da progovorimo. Evidentno, neko od zapadnih navodnih prijatelja Srbije počeo je da navlači Beograd da priča o kompromisu, garantujući nam da će navodno njega biti. Pa smo mi onda rekli, mi smo spremni na podelu, na razgraničenje. Šta smo dobili kao odgovor Albanaca? Na ne, to ne dolazi u obzir. Nema podele Kosova. Možemo da pričamo samo o pripajanju Bujanovca, Preševa i Medveđe Kosovu. Znači, par excellence bez obrazluka. Traže nešto naše, a i ono što je na Kosovu je naše. Mi smo spremni da tu pričamo o realnom rešenju. U takvim okolnostima Vučić morao je da ode u Moskvu da bi pokazao i tim zapadnjacima da Srbija ima alternativu i da Srbija ima prijatelja koji će nam priskočiti u pomoć. Ja mislim da je Beograd pogrešio što je uopšte ušao u pregovore bez Moskve. Trebalo je insistirati ne na briselskom modelu pregovora, nego na takvim pregovorima gdje je i Ruska federacija uključena, a ne ići samo u proces uz podršku Zapada. Sad kad se pokazalo da taj proces ne funkcioniše, tu je Rusija. Rusija će nam priskočiti u pomoć. Srećom, ništa nismo izgubili. Dobro. Idemo sad na jedan kratak promo, pa ćemo nastaviti dalje. Vidimo se brzo za nekoliko minuta. Ono što možda ljudi treba da znaju jeste da su i naši problemi potpuno isti životni i da se oni ne razlikuju od problema običnih ljudi. I ja često volim da kažem da je život poznatih ljudi, odnosno njihova imena su bukvalno virtuelne. I ti ljudi iz medija, iz javnosti ne postoje. Oni su kreirani od medije na jedan način i percepcija ljudska tih ljudi je potpuno drugačija od onoga što oni zaista jesu. I to je nešto što je možda problem u shvatanju tih ljudi i shvatanju naših problema. Običan čovjek to gleda i ljudi često uzimaju zdravo za gotovo sve ono što čuju ili pročitaju ili vide, a u velikoj meri često se dešava da te informacije koje dođu putem medija da ljudi nisu prosto istinite. I onda te informacije iskrivljuju sliku o tome ko je neko, kakav je on zaista. Od ponedeljka 1. oktobra ekskluzivno na našoj Balkan televiziji. Regionalni informativni program televizije Al Jazeera. Naša televizija, Televizija istine, bit će izvor sveobuhvatnog informativnog programa. Vesti iz zemlje, regiona, sveta, sve na jednom mestu. Ostanite uz nas. Poštovani gledaoci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Još jednom da ponovim broj telefona 011-415-9800 za sve one koji su se tek sada možda priključili našoj emisiji. Moj današnji gost, gospodin Dragomir Anđelković, komentator. Komentator, ja to uvek kažem. Da, ispravili ste me na početku, eto, ja usvojila. Počeli smo priču o Rusiji, juče jedan vaš kolega bio gost u ovoj emisiji koji je rekao da Rusija politički kreditira Srbiju na neki način. Slažete li se sa tim? Znate, Rusija je velesila. Velesila kao što Rusija, naravno, da manjim zemljama pre ona pruža jednu vrstu podrške nego što je obratno. Pa evo, da se vratim na ono što sam rekao.
Kosovo Ujedinjene nacije, bez Rusa bi bilo već Kosovo Ujedinjene nacijama, Republika Srpska bi bila devastirana još više. Tako da, to je velika podrška. I mi Rusima, naravno, neke stvari pružamo u skladu s njihovim željama. Rusi imaju Institut za jugoistočnu Evropu, Akademija nauka, koji se bavi našim prostorom i jeste jedna vrsta logistike državnim institucijama. Taj institut, kao u svim velikim zemljama, ima transparentno navedeno šta su ruski interesi na Balkanu. To je pod jedan, da se spreči antiruska propaganda, pod dva, da se omogući normalno funkcionisanje energetskih gasno-naftnih koridora za koje su zainteresovani i treće, da se blokira ulazak u NATO pakt država Balkana. Srbija je zemlja gde je krajnje pozitivan odnos javnosti prema Rusiji. Mediji bliski vlasti su nesumnjivo prijateljski prema Rusiji. Većina opozicionih medija je takođe prijateljski ili neutralna, ali malo je toga malicioznog. To nije samo pitanje vlasti, to je pitanje velikog dela naroda, opozicije. Znači, po pravilu, ovde je prijateljski odnos prema Rusiji. Drugo, kad se radi o naftno-gasnim koridorima, Srbija je privatizovala NIS tako da su Rusi ušli u NIS zainteresovani za izgradnju magistralnog gasovoda. To će biti turski tok, samo je pitanje vremena. Do kraja smo ostali na liniji južnog toka, tu zadovoljavamo potpuno Ruse. Kad se radi o NATO paktu, jedina smo zemlja koja je i formalno neutralna i čvrsto opredeljena za neutralnost. Nema te vlasti koja bi to mogla da promeni, jer sva istraživanja pokazuju da je ogroman broj građana, prema nekim i 70, prema nekim 80% protiv ulaska u NATO pakt. I to je gotovo zacementirano. Tako da, ono što Rusi žele, oni ovde to i dobijaju. Jeste to nešto što njima znači? Tu nema dileme, kao što nama mnogo znači ruska podrška. Jasno. Ima nekoga telefonske veze. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Ovde Gorica za Karaburme. Pitanje za vaše gosta, kako komentariše, pošto to je Vuk Jeremić rekao kod vas u vašoj emisiji, ali dajde da ne verujemo Vuku Jeremiću, pošto je, Bože moj, opozicija. Udruženje Svetlo na čelu sa Milom Aličković, Brankom Dragašem, Dunđirom i tako dalje. Znači, proverena stvar da je gospodin otac od Nebojše Stefanovića prodavao oružje protiv, da bi se gađala Rusija. Kako komentariše da se prodaje ruskim neprijateljima oružje, a ja u Boga verujem i smatram da će Bog pomoći da nam Putin zaista pomogne, ali ajde da obranemo situaciju da smo mi Rusi, a da su Rusi Nebojša Stefanović ili Aleksandar Vučić i tako dalje, pa da Rusi prodaju oružje našim neprijateljima da nas gađaju, kako bi se mi osjećali? Hvala vam, Gorice. Hvala što ste se javili. Znate, Rusija je velika i ozbiljna zemlja i njoj nije potrebno bilo kakvo udruženje građana ili nekakav srpski političar, bio on u vlasti i opoziciji, da informiše da li neko radi protiv njenih interesa. Da su uistinu Rusi detektovali da je neko iz Srbije prodavao oružje njihovim neprijateljima i da je tim oružjem ugrožena Ruska federacija ili da su tim oružjem ugroženi ruski vojnici u Siriji ili nekom drugom mestu, taj bi imao ozbiljne sankcije. Tako da, znate, to nije nešto što je stvar našeg nagađanja i političkog prepucavanja. Kao što ne valja kada se na naslovnim stranama raznih vladinih ili bliskih vlasti medija pojave natpisi Rusija ulazi u rat zbog nas, Rusija nam daje ove avione ili nam daje ove raketne sisteme, to Rusi ne vole, jer to je poigravanje sa ozbiljnom silom koja nam pomaže, ali ne želi da bude deo realitija. Tako isto i ovo poigravanje, kad se plasiraju takve stvari da neko odavde iz vlasti ili čak van vlasti, nebitno je, ali uz blagoslov vlasti prodaje oružje ruskim neprijateljima, to sve nije tačno. Jedno i drugo bi izazvalo ozbiljnu rusku reakciju momentalno. Dobro, evo gospođa je pomenula gospodina Vuka Jeremića, pa s tim u vezi da se dotaknemo i osnivanja Saveza za Srbiju. Da li konačno imamo neki jači opozicioni front u Srbiji, obzirom na to da to nije bio, da se to nije događalo u nekom prethodnom periodu? Vreme će pokazati, znate, prvi korak su učinili, formirali su jedan organizacioni okvir, da li će to zaživeti ili ne, vidjet ćemo na prvim narednim izborima. Dobro, šta prognozirate?
Pa ništa za sada još ne prognoziram, ali jednu stvar mogu spouzdano da vam kažem. Kad imate jaku opoziciju, kad imate spremnu opoziciju se bori, ona može da postigne rezultat makoliko vlast bila snažna. Ja sam bio koliko puta u ovoj televiziji gosti pre 2012. odnosno pre promene i tadašnja Srpska napredna stranka, odnosno opozicija, imala je malo medija koji su mogli da joj otvore put ka građanima. Vaš medij je bio jedan od tih. I postigao se rezultat, jer je postala energija, snaga, borbenost. Sad na opozicije, makoliko da je možda nezadovoljna i situacija u medijima koja je uvek povoljna za vlast, sada se maksimalno bori. Ako to bude radila, može da očekuje uspeh. Znači, na njima je da daju odgovor šta će biti. U ovom momentu to niko drugi ne može da kaže. Detektovat ćemo pre sledeće izbore kako su se stvari razvijele. Možemo li da napravimo paralelu između Saveza za Srbiju i Građanskog bloka, na čijem je čelu gospodin Saša Janković? Pa mislim da je neuporediva razlika u snazi. Građanski blok je sigurno mnogo slabiji. Drugo, često su im stavovi takvi da revoltiraju veliki deo građana. Znači, s druge strane imate opoziciju koja je jedna vrsta mešane salate, kao što i vlast. Vlast ima u sebi i one koji su bliži Rusima i bliži Zapadu, i one koji zagovaraju tradicionalne vrednosti, i one koji su mnogo liberalni, tako i sa Savezom za promene. S druge strane, oko Jankovića su ljudi koji su često na jednostranim potpuno pozicijama. Dobro, ko vas je najviše iznenadio u Savezu za Srbiju? Je li to Boško Obradović, kao što je sve iznenadio, ili tu niste bili iznenađeni? Zato ja mislim da je Boško Obradović pragmatičan političar, da on sedne i izračuna šta mu se isplati, sagleda puls njegovih birača, ciljne grupe koje se u ovom momentu obraća, sagleda prostor za širenje i pogleda da li možda postigne sam neki rezultat ili ne. Znači, ja njega i lično znam i znam da je racionalan političar, pa ništa me ne iznenađuje. To je pitanje njegove procene šta misli da će Dverima doneti veću korist. Htjela bih da prokomentarišemo i situaciju u PKB. U PKB je izvanično prodat. Vaše mišljenje i viđenje te situacije. Jesmo li mogli bolji potez da napravimo ili je ovo dovoljno dobar potez? Pa koliko se sećam, znate, razne vlasti su probale da ga na sličan način privatizuju. I Đilas dok je bio na vlasti pokušavao je isto, znači samo nije završio to. Ja lično nemam ništa protiv privatizacije PKB-a. Treba sagledati šta će biti u daljem toku. Ono što bi me brinulo, to je ako se krene sa ozbiljnom konverzijom poljoprivrednog zemljišta u građevinsko. To može da bude problem. To je trebalo onda uraditi pre privatizacije, ali na nama je da sačekamo da vidimo. Ako se to bude dešavalo na nekim lokacijama za koje mislimo da ne treba da budu predmet takvih stvari, to onda treba bude kritike. Kada se to pominje, znači da nije nemoguće da do toga dođe? Pa znate, sve je moguće. Moguće je i da ja promeni stavove, pa počne podržavam ulazak u NATO, a ne prorusku politiku, ali se to neće desiti. Tako da, znači, sve je moguće, a vidjet ćemo da li će se nešto desiti. Ako se desi, onda je na nama da kritikujemo. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Na telefonu je Mirjana. Ajde, neću svoje prezime da kažem iz određenih razloga, pošto trpim strašan progon. Živim u Beogradu, inače sam master astrologije bez posla, već duže vremena. Moj suprug je radio u UKP-u u ministarstvu. Kao potpukovnik dobio je nezakonitu penziju, sa kojom nema prava, već 3 godine. I da vam kažem iskreno, proučavala sam, dugo godina se bavim ljudskim pravima, borbom protiv korupcije i organizovanog kriminala, i hoću reći da je problem ovog režima u banditizmu koji vlada, izvinite na izrazu i na vokabularu koji koristim, i mogu da kažem da je uporište organizovanog kriminala ove vlasti nalazi se u Borči Ovči, gde postoji jedan strašno organizovan klan koji je jači od zemunskog klana. Znam sva imena, vođa, koji su ti klanovi. Oni se bave trgovinom droge, trgovinom organa, švercom migranata, a pošto sam sistem okolnosti Zaječarka rođena, a živim u Beogradu i tu sam završila fakultet, mogu da kažem da je to jedan, da se radi o državnom projektu, da postoje kanali koji se ne zaštićuju i preko Bugarske i Zaječara, gde je 10 km udaljena, tu dolaze slobodno i šetaju se migranti koji zaposedaju nekoliko kuća u Zaječaru, između ostalog i moja kuća je zaposednuta gde spavaju, i onda se određenim prevoznim sredstvima, obično kombijima, dovode u Borču, Ovču, u Beogradu. Jedan krak odlazi za Kosovo, jedan krak odlazi za Bosnu i Hercegovinu. Hoću da kažem da
imam izveštaj koji sam još dok je bio gospodin Kecman, načelnik policijske uprave u 29. novembru, dala ceo izveštaj njemu, međutim ubrzo posle toga on je smenjen. Hoću da kažem da imam mnogo dokaza zbog čega i suprug i ja trpimo to, zato i suprug moj dobio između ostalog, ajde da kažem, otkaz neku nezakonitu penziju i molim vas, apelujem na građane da se jednom osveste i da znaju bez obzira, ja poštujem svakog gosta koga vi pozovete, bez obzira na njegovo opredeljenje, na njegovu etničku pripadnost, na versku pripadnost, pozivam sve građane Srbije da stanu, da se osveste, da znaju da na čelu Srbije ne vlada mafija, nego vlada jedan banditizam. Gospodine, imate vi neko pitanje možda? Imam pitanje. Ajmo, konkretno i kratko. Za gospodina analitičara koga stalno gledam na Pinku i na drugim televizijama. Gospodine, da li ste vi svesni koga vi zastupate kao analitičar i koga vi branite? Jer vrlo se brzo bliži kraj kada će se istina razotkriti. Ne može se otimati. Hvala. Čuli smo pitanje. Pa, gospođi, samo mogu da kažem da ja branim srpski narod i srpske nacionalne interese i nikog drugog. Tako da te stvari budu vrlo jasne. A kome se to bliži kraj onda? Pa, ne znam, gospođa najbolje zna. Svako priželjkuje nekome kraj ili nekome početak, pa ne bi ulazio u njene stavove. Čitava priča nije nešto što bi komentarisao. U istinu ima takve dokaze. Da. Ja verujem da bi N1 danas i mnogi drugi mediji, uključujući vaš, sve to vrlo rado prezentovali, tako da ne znam što nama priča apstraktno o svemu tome, lepo taj materijal zbog koga kaže da je bila proganjana treba vama da donese, pa ga vi prezentujte ako je to materijal koji je zasnovan na dokazima. Tako da meni ovo deluje krajnje prazno i neutemeljeno, dogod ne vidim takve dokaze, a tu ste vi da ih prezentujete. Da ih prvo proverimo, pa onda prezentujemo. To je negde i najvažnije. Gospodine Đelkoviću, šta da očekujemo u nekom narednom periodu na političkoj sceni Srbije? Pa ne verujem da će doći do nekakvih velikih promjena ni na unutrašnjoj političkoj sceni, ni na političkoj spoljnoj, geopolitičkoj. Mislim da ćemo jedno vreme imati zatišje. Ide zima. Tokom zime se retko kada velike stvari dešavaju. Kad se radi o političkoj sceni evropskoj, idu izbori za Evropski parlament sledeće godine koji mnogo bitno da promene situaciju i u Srbiji i van Srbije. Van Srbije je drugačija klima, može da bude ta klima će se preslikovati i na Srbiju. Zavisno od toga ko će triumfovati i tekako imaćemo različite utice, često bitno drugačije od sadašnjih na naša politička dešavanja. To može bude i šansa i za vlast i za opoziciju. Zavisi kako se ko snađe i ko bude u prvom planu u Evropskoj uniji. Tako da, deluje mi da ulazimo u jedan period čekanja. Čekanja do početka ili sredine sledeće godine, kada će se dinamizirati mnogo toga i na spoljno-političkom i na unutrašnjem planu. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. U 11.05 u studiju ulazi gospodin Nenad Čanak, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. Poćemo i s njim pričati o važnim temama. Dakle, podsjećamo se tog 5. oktobra 2000. godine, ali tu su i sve ostale teme. Između ostalog smo o tome pričali sa gospodinom Anđelkovićem. Ali pre toga najvažnije vesti iz zemlje i svijeta, kao što rekao. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.